veliko zadovoljstvo da vam danas predstavimo kako to izgleda put do prvog tima Crvene zvezde. Pored mene je samo deo momaka koji je ispunio svoj san, a možda je pravi trenutak da nam otkrijete kako ste uspeli u tome. Nikola, pošto si prvi seo do mene, sada izvini, ti ćeš morati da počneš. Reci mi, s obzirom na to da si jako dugo u Crvenoj zvezdi, kako si ti došao do prvog tima? Pa, došao sam u Zvezdu 2017. od, mislim, mlađih pionira i prošao sve zvezdine, celu omladinsku školu i svaki sezon osvajao titule sa Zvezdom i radom i zalaganjem sam došao do prvog tima i prve godine osvojao duplu krunu. Osvajao titule kako u svakom trenutku sa Crvenom zvezdom, to tako vrlo lako zvuči. Koliko je rada, truda potrebno i šta te naučila Zvezda tome? Pa jeste, naravno da je trebalo i rada i truda i zalaganja i svakog dana. I zahvalio bi se cijeloj omladinskoj školi i treneru Marku Neđiću koji je sa nama bio svih ovih godina dok nismo došli u prvi tim i on nam je najviše pomogao da dođemo do toga. Sačuvat ću za kasnije pitanje kako je to sada u prvom timu, ali imamo još nekog koji je došao sa tim, nećemo reći bremenom, ali sigurno nije bilo lako da dođeš kao super talent i kao neko od koga se mnogo očekuje u Zvezdi. Kako je to izgledalo? Pa ja sam imao sličan put kao Nikola, zato što sam ja također u Zvezdi, evo uskoro bi trebalo bude 5 godina i također sam prošao sve mlađe selekcije. Ja nisam imao tu sreću da mi bude jedan trener da bude sve vreme uz mene, mi smo menjali samo trenere, ali svako da je najbitnije svakodnevni rad, posvećenost i da uvijek daješ maksimum na treningu, tako da time sam se ja vodio i tako sam stigao do prvog tima. Tako da... Veliko očekivanje te nisu sputalo, čini mi se? Pa nisu, tako da mora uvijek da budu tu veliko očekivanje i da se uvijek ide na maksimum. Još neko od koga su mnogo očekivali, od koga mnogo očekuju i pred kojim je tek velika budućnost se nalazi pored mene, pa reci mi kako na tebe deluje sve ono što pričaju o tebi od kad si došao? Pa ja sam došao u Zvezdu 2014. u krajem godine. Odmah tad sam došao kod trenera Dalibora Škorića koji me primetio, koji me godinu dana, da kažete, jurio da dođem u Crvenu zvezdu. Posle toga, pa posle nepunih 2-3 mjeseca smo promijenili trenere i posle toga svaki godine smo promijenjali trenere. Nismo imali sreće da nam bude jedan trener, što bi rekao, šljiva do kraja. Prošle godine na leto smo bili prekomandovani u prvi tim grafičara i tu smo osjetili, moja generacija i stariji, da možemo da se borimo sa seniorskim fudbalom i zato smo ovdje. Koliko truda, rada i svega ostalog je potrebno da budeš ovdje gdje si danas? Naravno, mnogo odricanja, mnogo rada, truda. I pre svega želje i motiv, vaša porodica koji su uz vas iz dana u dan i uspjećete. Da li bi se složio ako kažemo da je Nikola ovdje možda najuzbiljniji i najodmereniji ili sam ja pogrešila? Pa, naravno, složio bi se s tim. Što vi mislite o tome? Da li je možda on upravo negdje najozbiljniji ovdje? Apsolutno uvijek. Izvolite. On se pravi da je ozbiljan. Sada ćemo da čujemo. Nosiš taj epitet nekog koji je uvek tu da pomogne, koji je uvek tu za sve, koji je lider svoje generacije, pa reci mi kako si to, kako si zapravo došao do toga i kako se osjećaš? Pa dobro, ja sam došao malo pre Johnny-a u Zvezdu i generalno smo ceo taj fudbalski život u Zvezdi proveli zajedno i svuda gde je on išao, išao sam i ja. Kao što je rekao, svake godine smo osvajali svake generacije titulu u Zvezdi sa Markom Neđićem, isto koji je bio kao i s njim, tako i sa mnom. Posle smo prešli u prvi tim grafičara. Tu smo odigrali koliko, možda jedno godinu i po dana. Posle su došli Šljiva, Beckham i te mlađe generacije. Kao što je rekao Beckham, pokazali smo svima da godine nisu bitne kada je u pitanju seniorski fudbal i bili, mislim, koji, drugi. Prvi ili drugi. Dok nisu počeli na pola sezoni i onda smo se svi, kako kažem, raštrkali. Neko u prvi tim, neko na pozemicu. Ja sam išao na pozemicu u Napredak iz Kruševca 6 mjeseci. Sad smo se vratili i tu smo i generalno planiramo da osvojimo ove godine duplu krunu. Reci mi možda najbolje za njega, da li je istina da je on bio produžena ruka trenera Marka Neđića, da li je on volao tu malo da komanduje također ili ne? Da, on je bio uz Marka Ćurića, i miljenik Marka Neđića i kako je. Tako da jeste bio je produžena ruka. Da li ga vidiš jednog dana kao trenera možda? Pa da. Mislim, ceo život je u fudbalu, mislim da bi mu trener dobro stajao. Odmah da demantujem.
Ne. Kako ti sebe vidiš i možeš li da mi kažeš koliko je bitno, posebno u mlađim kategorijama, biti ozbiljan, odlučan, vredan i naravno pomagati sa igračima? Pa nije, ja nisam toliko ozbiljan kao što možda delujem, ali ono, ne znam. I generalno smo mi 2003. generacija bili i stariji što se tiče ostalih igrača u Graščevu od prošle godine, pa smo se trudili da i njima pomognemo da što pre uđu u taj seniorski futbol, jer smo ga mi već igrali godinu dana ranije, ali to za trenera da demantujem, stvarno mi ne pada na pamet da budem trener. Pričat ćemo o tome, ima još mnogo vremena do tada. Šta bi ti meni rekao za Nikolu, s obzirom na to da si ceo život sa njim, možda da čujemo i nešto o njemu? Šta te najviše zanima? Ili ne smemo da kažemo? Ja bih prećutao. Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Pa ne znam šta bih prećutao, osim ovaj fudbalskog dela, ne znam o čemu može da priča drugo. Ali možemo malo i o tom fudbalskom delu, s obzirom na to da su negde svi koji su pratili Zvezdu, čak i ukoliko nisu pratili mlađe kategorije, znali za tebe i tvog brata. Koliko je to teret i koliko uživaš zapravo u fudbalu, negde uživanje gledati te na terenu? Pa da, ja mislim da je što veći pritisak, to ono više očekivanje i što ima više pritiska, to si ono, znaš da si na većem nivou, tako da je taj pritisak samo bio ono, što već postrek da još jače radimo i da pokažemo svima da smo dobro. Da ste najbolji. Da. Čini mi se da to isto važi i kod tebe, ako se ne varam. Pa, ja mislim da nas kroz sve mlađe kategorije u Zvezdi uče da igramo sa pritiskom i da uvek moramo da idemo na pobedu, tako da mislim da smo mi na to navikli i da se savršeno nosimo sa tim. Kako se sa tim nosiš u prvom timu? Čini se da nema nekog preteranog opterećenja. Kako bi možda delovalo? Pa, kažem, tako smo naučeni u omladinskoj školi i to sad primenjujemo ovde u prvom timu. I još za kraj samo da čujemo, šta biste rekli o njima dvojci, šta je ono najinteresantnije, možda da mi otkriješ oko čega ste se smijali? Pa, ne smiješ? Neću da komentariš. Da li su ozbiljni, da li su se malo uzbiljili od kad su u prvom timu, znate ne, ih? Ne. Opustili se mnogo. A šta biste vi rekli, da li su njih dvojica ozbiljniji nego što su bili? Ja ću uvijek da im dam podršku, tako da. Ja mislim da se opustio Beckham, a da je Knele još kao da se pravi da je od... Još uvijek to se pravi. Ja, vidjet ćemo kako to izgleda, ja ću za kraj da vam se zahvalim. Naravno, čekamo ostatak ekipe, pa da li biste možda nešto imali da poručite vašim saigračima koji još uvijek nisu došli? Da se opuste i da uživaju. Isto. Hvala lepo. Slobodni jeste. Jao, lađao sam se trenutno. Stvarno se ne. Vredno ste trenirali i niste čuli šta su pričali vaši saigrači, a šta mislite, da li su vas možda malo ogovarali? Pa iskreno mislim da jesu, mislim da je Mijatović tu među glavnim i mislim da jesu možda mene male lučkite. Šta vi mislite, da li su pričali o vama? Ja mislim takođe su pričali, mislim i za Mička da priča za mene i Leković. Ja mislim da većina nije, ali mislim da moj cimer Jovan Šljivić itekako jeste. Recite mi sad dok oni nisu tu, da li su se oni promenili od kada su prvotimci Zvezde? Pa iskreno nisu. Hvala Bogu, ostali su na zemlji i dobri su kako su i bili. Pa igrali smo u omladinskoj školi svi zajedno, tako da mogu da kažem da se nisu promenili, znam ih od ranije. Ja moram da kažem da ste vi mnogo finiji, šta bi mi ti rekao, da li su se promenili? Pa ja mislim da su se malo obrazili, ali su isto dobri momci, mi ih volimo i tu smo Lučki i ja kao najstariji da ispustimo malo na zemlju. Hvala na tome, pomožete i u snimanju. E sada, da se malo pozabavimo time, šalili su se sa tobom da je već vreme za neki spomenik ispred omladinske škole, koliko si dugo u Zvezdi, šta je ono što te Zvezda za sve ove godine naučili, kolika je čast zapravo da možeš među svim igračima da se pohvališ takvim stažom? Pa Zvezda me bukvalno naučila sve u životu, naučila me pre svega da budem pravi dečko, pravi čovek, a posle toga da budem i dobar igrač i mislim da sam sve nešto sam pokupio dobro u svom ponašanju i u mojoj ličnosti pokupio u svrčevanicom iza Juga Marakane u omladinskoj školi i kasnije sam to nadogradio kad sam došao u prvi tim. Ne znam da li tebe da pitam ili njih, da li se Leka hvali svim trofejima koje osvojio u omladinskoj školi? Pa ja mislim da se ne hvali, koliko sam čuo, ne hvali se, zato će imati mnogo trofeja, zato što se baš ne hvali. I što je dečko na zemlji i ja mu želim da imaš, da osvojiš mnogo trofeja. Da li je on glavni diplomat ovde? Pa Lučki je glavni ovde za šalu, Lučki je veoma dobar momak, imate neke šale što ne razumiju 90% nas mlađih. Mislim, ja razumem, ali na primjer Kosta ne razumem, samo sme. I... To znači da je svakako atmosfera sjajna? Da, atmosfera među nama mlađima je sjajna. I fali tu čupa, ali čujemo se putem
putem WhatsAppa. Šalili smo se sa Čupom da iako je mlad, opet ga smatramo starijim, zbiljnijim, dugo je tu. Ti si već dugo u prvom timu Zvezde, pa možda negde si najbolje mogao da ih dočekaš. Šta si im rekao kada su stigli ovde? Pa ništa, samo da se opuste, da ja znam da kad se spustiš u prvi tim prvih mjesec dana drhte noge i iako kad si kući pre trening kažeš danas ćemo polako, ono kad vidiš stvarno nije sve jedno, samo da se opuste, da budu to što jesu i da su svi su dobri igrači prošli Zvezdinu školu, to nije mala stvar. Da li zaista ima malo treme i straha kada počneš da treniraš sa protivnicima Zvezde? Pa sigurno da ima neka pozitivna trema, ali kao što je Leka rekao, mi se svi znamo od ranije, pogotovo ja kada sam došao sad u prvi tim, svi i stari, a pogotovo mlađe garde su mi bila velika podrška. Leka me je pred svaki trening malo opuštao, pričao mi samo lagano i tako da značila mi je njegova podrška. Znači nisi slagao da si tu za njih. Ko je tebi najviše pomogao? Ti si već sticao iskustvo i pre ovog seniorskog iskustva. Da, ja sam bio već dva, tri puta s prvim timom, pa sam otišao na pozemicu i stvarno sam se navikao i ovdje smo prihvatili kao da sam tu i bio već. Koliko je zapravo bitno da čovjek bude predan, da ima jasan cilj, s obzirom na to da verujem da je tvoj cilj uvijek bio da se dokažeš u prvom timu Zvezde? Pa jeste, naravno. Vidio sam da neću baš dobiti neku šansu da igram. Za mladog igrača je najbitnije da igra, tako da sam ja za mene smatrao da najbolje dođem na pozemicu i da se izborim da igram i onda kad dođem ovdje da se dokažem i tako se desilo. Koliko si iskustva stekao i koliko ti je naravno želja za Crvenom zvezdom negdje bila dodatni mač? Pa stvarno, bila mi je velika želja da zaigram za Zvezdu, ali sam se trudio kroz taj IMT gdje sam igrao u drugoj ligi pa posle u Čukaričkom u prvoj ligi. To mi je stvarno mnogo značilo da igram svih 90 minuta i da dođem do Zvezde da pokažem šta znam. Mislim da je sjajno pokazao šta zna, a Kosta, moramo da se osvrnemo na to da nije delovalo kao da ima uopšte treme na utakmicama. Odakle tolika sigurnost za tako malo godina? Da li si to naučio u omladinskoj školi? Pa ja sam, kao što je Leka rekao, znači ja sam iz Smedereva došao ovde u Crvenu zvezdu 2016. Bukvalno za ovih 7 godina sam sve naučio, znači kao čovek i kao fudbaler sve moguće, tako da pa sigurno u Zvezdi smo navikli na pritisak da se uvek pobeđuje. Tako da je meni to sve bilo već poznato i normalno, tako da kažem. Vama je normalno da pobeđate, osvajate trofeje, a sad mi kažete šta radite kada ne trenirate, odnosno da li je on zaista najzabavniji, možeš li to da mi otkriješ ili neko drugi? Lučki sigurno možda najzabavniji, ali svi smo tu, stvarno je super atmosfera, a u slobodno vreme pa svi se družimo, igramo sa oni i tako. Reci mi, ko je najčešći predmet šala? Pa... Čup. Ko nije tu, jel? Da. Sa kim se najčešće ti šališ ili si ipak preuzeo tu strogu ulogu da im pomažeš i da budeš savjetnik? Pa kad smo van trenera, kad smo po karantinima i po hotelima, ja, Lučki i Čupa svi smo razdvajali. A sad kad su Čupa, tu smo svi zajedno, tu je Basta, Madelin je malo stariji, Vasiljko, Mitar, svi smo tu i svi se stvarno družimo i stvarno je lepa atmosfera među nama mlađima. I možete li još da mi otkrijete, pretpostavljam da je titula sa Zvezdom ono što najviše želite, da li bi ona imala veću vrednost ukoliko osvojite svi zajedno? Da, naravno. Mnogo bi nam značilo kada bi osvojili svi zajedno i sigurno da bi nam dosta značilo i dalje karijere. Mahnut ćemo ti jer ti moraš da ideš, vas dvojice ćete mi još reći samo šta je ono što sanjate, šta je ono što želite? Sanjam da osvojimo duplu krunu, da u Ligi šampiona što dalje doguramo i da ostavim što dublji trag. Pretpostavljam da ćeš mi reći vrlo slično, ali to je negdje normalno. Hvala Bogu, meni se zbunio sam da debitujem, da dam gol za Crvenu zvezdu. Sam mislio sam da stvarno doguramo daleko Ligi šampiona, jako Bog da tu dam gol i da što kaže do Kosta da ostavim neki lep trag u Crvenoj zvezdi. E sada, pošto smo ostali sami, za kraj mi samo kažite ko je od vas najbolji fudbaler? Iskreno. Od nas mlađih? Da. Pa ja ne bi stvarno... Ne smijemo to da otkrijemo. Ne. To je bilo stvarno nezahvalno, pošto svi dobri igrači. Neka ostane tajna.